Šefik i Ajdin Selman. Borac, samo malo ruku. Ja. Prvi su došli. Ajdin, ovdje je spojen ruku, malo borac. Od Deranić, Čemlada, Mrkonja. Ne puno vas je u Remi, kaže Hari, puno vas iziđite, puno vas iziđite. Jel tako, Hari? Tako je, momci, mili momci, sportski pozdrav. Neka biko mi odluče ko je bolji, ko je jači. Možda imamo posle sa ovom varbu, publiko ne gradimo je! Ovo će biti dobra varba, sigurno. I Deranjiši, i Selmani, sigurno. Udarac, udarac. Lijevo, desno, desno, lijevo. Neka bude pripremen home transe, Safet Avdić. E da vidimo, da vidimo šta će se desiti sad. I šta kaže Kike? Evo, momci se usaglasili da malo prvo još jednom. Ništa, završeno. Tako je, momci. Proglašavamo, je li tako, pobjednike. U ovoj barvi su BiH u vlasništvu Ajdina i Šefika Selmana. Pozdrav jednim velikim aplauzom, publiko zaslužuju to, Selmani. Koliko je borac? 1-0, evo.